već nogu spreme, on ti se danas pitam možda. Ja nešto pitam, ja sam naočar kod njih. Nekako se, Bog da vas stikao gledaj. Koji je ovo auto, Ule, tu? Koji? Ovaj tu. Ovaj. Di vidi odozada šta piše. Pa gdje vidi šta piše sa strane tu? Ili nazad? Sad bježi auto, a? Citroen. Citroen. Koji? C1? Je bogati. To neki novi. Nemoj to raditi. Šta? Pa moraš, da, nemoj zajebavati ljudima kidat aute. E, tako. Daj ti malo popi rakije, jebo ti sve drugo. Koliko? 500 kuna? 60 kuna, kao 500. Evo za prvo mjesto za 50. 10 kuna. Prodao si... Kaj je na dve dase? Mjesečnu. Ne, nisam te skužio šta si rekao. Evo sam prvo mjesto, neću piti, neću dao sam tak i tak. Miješalicu? Da, tak i tak teko. Za koliko si ju prodao? Za 500 kuna sam mu dao, da ima za autobus, da idem kod doktora, nema za autobus, nakon. A sestra, nisam dao. A možda to sa 400. A odakle ti rakije? Vojde. Tako će tebi to... 67 dobije plaću.